Počelo je. Aj Bože, pomozi sveti Petar Cetinski. Evo, se već usjećam, ali... A? Nema više Viva. Uga, a? Nešto je Viva, uga, ugasi se Viva. Gdje će vi naš? Momci! Suzavac je ispaljen, gdje ćete? A? Da plačete, dobro. Ja mislim da je bolje se vrati tamo iza zidina.